Pošta u Balzakovoj ulici 55A radit će od ponedeljka do subote od 7 do 20 časova i nedeljom od 7 do 13 časova. Ovo je sjajna vez za žitelje Limana 4, kako su do sada mogli samo radnim danima da odu u poštu i to onu na Limanskoj pijaci. Prošlo je dve godine od kada je pošta u ulici Narodnog fronta zatvorena, nakon što je u pucnjavi tokom pljačke ranjena upravnica pošte. Pošta u Narodnog fronta prethodno je bila opljačkana 4 puta, ali građani ne razmišljaju o potencijalnim pretnjama, već su jednostavno srećni što će im novootvorena pošta olakšati plaćanje računa. Znači puno, zato što sam student i ono, nemam vremena baš preko nedelje da odem do pošte, do Limana ili tako negde, bilo gde. A i na fakultetu pošta ne radi vikendom i ono, naravno, za račune i ako mi moji pošli novac, veoma mi znači što mi je to, ono, bukvalno ispod zgrade na 2 minuta, ono. Pošta znači jako puno ovde prvenstveno, zato što je blizu, zato što ne mora da ide dva bloka, dalje, znači sve je tu. Pa dobro, zgodna je stvar, zato što ovde u okolini, sam tamo ima na Limanskoj pijaci i to je to, znači nema i u centru i to je to, toliko da super. Znate šta, bila je pošta tu, bio Univer Export, razumete, to je bilo blizu, a sad sam išao na pijacu, razumete, tamo po 45 minuta, sat vremena čekati, stariji sam, bolestan sam, niko nema ko da mi pomogne i prava stvar, evo tu stanem u ovoj zgrade. Jako nam je nedostajala i nigde u blizini nema pošte i sad za ovu Balzakovu ulicu i za okoline predivno. Hvala pošti što se setila da otvori.